Edukativni seminar o digitalnoj transformaciji izazvao je veliko interesovanje polaznika, a kompanija Pozitiv iz Novog Sada zadovoljna je saradnjom sa gradskom upravom. U saradnji sa gradskom upravom grada Zaječara dogovorili smo se da organizujemo, znači zajednički, mi kompanija Pozitiv i grad Zaječar, edukativno, da kažemo komercijalnu prezentaciju onoga što radi kompanija naša i takođe vezano za IT tehnologije, pre svega Microsoft, bezbednostna rešenja i tako dalje. Uglavnom se tiče IT tehnologija. Prezentacija je u PowerPointu, znači rađeno je u tom nekom obliku, a naravno mi smo pri kraju predavanja omogućili i publici da postavlja pitanja, znači da aktivno učestvuje u samom toku predavanja, odnosno ovog skupa. Prisutni su saznali dosta toga kada se radi o bezbednom korišćenju računara. O antivirus zaštitama, o Microsoft rešenjima i tako dalje. Znači sve ono što će, siguran sam, moći da unapredi rad na teritoriji opštine Zaječar, baš kada je taj budžetski sektor u pitanju. U ovom predavanju biće praktično u ulozi predavača dvoje zaposlenih iz kompanije Paragraf, iz kompanije Pozitiv, tu su Martina Hiršman, tu su takođe i Stanislava Ilić, oni će govoriti o razvoju, o Sophos rešenjima, dok je tu takođe i Pavle Peković, koji je ekspert za Microsoft. Učesnici skupa bili su predstavnici gradskih i budžetskih institucija, predstavnici osnovnog i usmerenog obrazovanja, kao i učesnici iz zdravstvenih ustanova i ustanova kulture. Ova kompanija sarađuje sa desetak opština i gradova.